To moram, to je moja obaveza. Ja moram da znam ko uzme moje dete i ko ubio 16 ljudi. Mora neko da odgovara za ovo. Tako da ću ja ispred Skupštine grada da štrajkujem glađu preko puta Ćaćelenga. Ljudi, hvala vam za sve. Hvala vam za svaku podršku. Ljubim vas i volim, ali volim najviše moju decu, moje studente i srednjoškolce. Hvala vam, narode moj.